Zahvaljujem. Tekst člana predloga zakona glasi: ovim zakonom uređuje se opšti pravni okvir za ulaganje u Republici Srbiji, zarez. Subjekti podrške ulaganjima za efikasno pružanje usluga ulagačima, zarez. Obrazovanje i rad Saveta za ekonomski razvoj i osnivanje i rad Razvojne agencije Srbije. Ako vi ne vidite da je ovo besprizorno loše napisano, onda teško da ćemo se mi razumeti o tome kakve mi mislimo da će efekte izazvati ovaj zakon, a kakve vi dokaze ne pružate za verbalnu pohvalu zakona. Ovo je nepismeno. Ovo kogo čita, tu se brka, kako bi se kad god kazalo, podmet, prirok i slaganje po rodu, broju i padežu. Nema veze s tim ko je čega član, koje stranke i šta je posle bilo. To nije jedino, ali je paradigma za to kako se predlagač odnosi prema pisanju sopstvenih predloga zakona, a pogotovo prema onima koji zakon čitaju i koji hoće da zakon poboljšaju. Sa ovim predlogom zakona to jednostavno nije moguće. Hvala vam.